da mogu postati dobro. Večera si na nešto previše obučena. Šta je to? Pa, takav je rođendan, ono, taki slavi, on je malo stariji od svih nas. I došla sam ono kasnije, nisam stila se sprem, skinula sam do granju, znači s tebi sam užas, ali ajde pregurat ćemo ovo. Pa belo to se sluti na neko venčanje, ne? Na nevinost. Da, od toga se brani inače, taj si ti nevinost. Inače, ovo delo sam spremila za sud, pošto idem u sud 15. Prvo sam prokomendarisla, rekao, uzet ću ovo delo za sud, pošto kao belo idem na nevinost, kao nevinost. Čekaj, sa kim se tužiš? Ma, čućete, to je, nije on u Srbiji. Da, nije tako u Srbiji. Da, nije u Srbiji, tako da ćete čuti 15. kad se sve završi, bit će baš onako udarno. Znači pozvaće nas da ispred... Sve ću da kažem šta imam, tako da jedva čekam da bude to suđenje. Znači ti kao DJ svjetska karijera. Svjetska tužba, tako? Joj Bože, mi se smijati, molim, mi će stvarno gotivim tu devojku, ali ono... Nećemo tu temu, stvarno, malo mi ono... Ne bi baš... Možemo drugu temu, gde smo zbog Takija, Maje i ostalih, tako da... Domaći smo, nismo svetski, tako da smo da domaći u javnoj sceni. Večeras je tu i Mimi Oro, tu je i Nataša Šavija. Stvarno, nisam ih, videla sam Mimi, javila sam joj se, ali nisam videla Šaviju. Da, pa došla gola. Možda obično, pa nisam videla. A došla je gola, kažeš? Gola. Poli fans. Misli da će da... Snimala da... je malo pre sa Deniz gore u sobi nešto. Kažeš. Stvarno. Pa da, da iskoriste. Ja bi snimala s njom za OnlyFans. Previše sam za takve teme. Šalim se, ma do ljudi, ja stvarno podržavam OnlyFans, podržavam sve. Sad čekaj sekund. Ne moraš da se mučiš više. I stvarno podržavam OnlyFans, podržavam te devike koje na taj način zarađuju, ali meni je moja intima nešto sve to i kad daš intimu na tacni, da si dao sve, bukvalno. Dala sam svoj život na tacni, dala sam roditelje, porodicu, dešavanje i sve. Tako da intima je nešto, treba u četiri zida da ostane, tako da, eto, to baš ne bih. Ne bi ni snimila, na primjer, sa Natašom? Natašu sam poštovala, ali nekako žao mi je što je sa toliko godina otišla na tu stranu, jer smatram da je toliko uspešna i da je mogla da na drugu stranu odela, na otišla OnlyFans. Druže, sa 35 godina odeš, snimaš OnlyFans, pa gde ti tu ambicije, treba rađeš deci da se udaješ, a ne da snimaš OnlyFans. Ali stvarno pošto, nijem protiv toga ništa, znači da se razumemo, znam, imam dosta drugarica koje to rade, fino zarađuju, i eto, to je to, ali ja ne bi. Ti si od retkih starleta koja je krenula sobstveni biznis. I nekako ti se krenulo uzvodnom putanjom. Znate kako, ja sam doživjela 2020. godine najgori period života i posle toga sam se preporodila. I bila sam toliko u minusu i toliko bez novca da je to bilo nešto neverovatno. I samo sam pozdjela auto i htjela sam idem na bazen. Gorane! I htjela sam da, nešto sam bilo pozornila, treba mi kupaći kostijem, ne, gdje da nađem kupaći kostijem, pa ne da ga sašijem. I tako je se počeo, krenula sam, izbacila sam novu kolekciju, ljudi, jer mi verujete da sam za dan u kolima, u nabavci, zato možda nisam mislila da se spremim jer sam letela bukvalno. Super mi ide, iskreno kažem, mnogo mi dobro para zarađuje, tako da ne moraš da se snimaš go, možeš da zaradiš svoj biznis, samo što je problem naših devojaka, neće da rade. Evo ja kažem, ja bukvalno ležem i budim se s kupaćim kostima i stvarno radim po ceo dan. E, to je najveći problem javnih ličnosti koje su navikle na laku lovu. I ja sam navikla na laku lovu, ali može i ovako lepo da se zaradi, lepo da se živi. Kada je tema zadruge u pitanju, kako gledaš na Zvezdana? I nekako kad kažete, kako su oni rekli, on je, pomozite mi, ne gradska faca, nego kako su ga karakterisali, žestok momak. Zna se šta su žestoki momci ne ulaze u reality, nemaju Instagram, ne eksponiraju se, toliko žestok momak ne može onakve stvari da radi, nemam ništa protiv njega, ono, dečko mi totalno, ono, dividus, znači katastrofa, tako da žestok momak ne može onako da se ponaša i onoliko da ponižava ni bivšu ženu. Ako si žestok momak, što god je bilo s tobom, svojom ženom, iskulira i rešite kad izađete, ona je povređena žena, nju podržavam što je ušla, što je rekla sve, jer ipak on je njega pustila i nju ponizio. Na njoj sve, ona sve može, bukvalno, ali on ne može kao muškarac, znači kao muškarac moraš da budeš mnogo. Anđela, jer ti se sviđaju njeni fetiši? Eto ta stopala, to da miriše njegove kasa. Nećemo fetišima, nije još prošla ponoć, preko televizije. Nije još prošla ponoć, neću fetišima.
Anđela, znate šta, ona je možda takva devojka, nju niko to ne zamiri, ima toliko slobodnih devojaka i svega, samo njen problem što se ona predstavila kao fina. Ja sam nju u prošle sezoni zvala porodica. Znači, bukvalno kad komentarišemo, ko priča, porodica priča, zato što ona stava porodica, porodica, porodica. Znači, i odjednom, ono, malo su kanala. Sad nema porodice više. Ne, meni je stvarno žao što ne, ona se zaljubila. U ljubavi i ratu je sve dozvoljeno, tako da i svi mi smo svašta radili u ljubavi. Tako da, eto, žao mi je samo što takav ima odnos sa roditeljima, što nisu postali ni čestitku, ni ništa. Jel bi ti poslala svom detetu? Ja kao najveći fan zadruge. Jel bi poslala svom detetu čestitku da je takva situacija ili opravda? Moje dete ne bi poslala u zadrugu. Ne daj Bože, imam jednog dana dete i bit će zatvoreno u kući 24 sata. Kako si promenila mišljenje na tu temu? Bila si, vodila si mišljenju da nećeš imati deca? Za sada neću, ne želim, nisam još dovoljno porasla. Zato još sam ja mama za dete, nisam još u tom fazonu, ali ne znam šta nosi dan, šta nosi noć. Ljudi, nisam planirala da idem u postupu. Čekaj, šta dečko kaže na to? Na što? Pa na to, da se ostvarit kao majka. Sigurno moj dečko ne komentariša, nije javna ličnost i neće da iznosim njegove komentare. Njega štitim i čuvam od svega, bukvalno. Šta ćeš uraditi sad kad Anđela bude izašla napolje pa kad se uhvati za tvog dečka? Što bi se ona uhvatila za mog dečka? E vidi, mogu da vam kažem, sve što mogu da mi oduzmu, ja im poklanjam, bukvalno. Sve što misle mogu da mi ukradu, ja ću im pokloniti, tako da ne sekirajte se vi. Pokloni mi Audija. Ja, poprobi da ga ukradiš, pa će ti možda pogloniti. Tijana, da li od kupaćih kostima može da se kupi Louis Vuitton tašna, Valentino cipele? Može, iskreno, ne, nije, ovo mi je moja stranica gde prodajem već kupljenu garderobu. Nije mokra, da kažem, stvarno nisam stigla da se nešto preterano spremim. Od kupaćih kostima, iskreno, može se kupi automobil, jer sam ja prošle godine sama od svojih para, da sam javno objavila, kupila automobil. Nije bio preskup, ali opet bio solidan. A ovaj novi automobil smo bilo lapo-lapo. Lapo-lapo, tako da. A za tašnu? Vidim, može. To nije baš jeftino. Verujte mi da može da se kupi tašna. Kad se radi, vi možete na Instagramu propratiti koliko ja radim i koliko dnevno modela ja izbacim i prodam, pa puta određena svota novca, tako da stvarno možete da kupite i da priuštite. Ko ti naučio pozitivni model? Ajde, otvijem nekoga, neko uđe. Ja, znate što, ja ne volim da pričam o osobama koje kupuju, ali opet sve što imate, sve koji su kupili imate na mom profilu, i stvarno je bilo dosta pevačica, stvarno sam ponosna, to Nina nije rekla, i će hoćeš da mi daš kupaći. Svaka je kulturno poslala poruku, ćao, koliko košta kupaći, jer nisu znale ko je iza profila. I dan danas sam s tim u kontaktu i svake sezone uzimo, i tako da će verovatno i ove, jer ova sezona stvarno pokidala, tako da mislim da će i ove sezone. Koja pevačici nikad ne bi prodala kupaći, mora da postoji neka. Joj, ne, pa ne znam, ono, ljudi, ne, pojma, nemojte sad da me stavljate u neprijatnu situaciju, ovdje pričamo o biznisu, kad je biznis u pitanju, svi mogu da kupe. Niko nije prodao količinu kao ja, da se razumemo. Dobro, ti si kurir i kreator i... Ja, vidi, ja sam danas, evo te, da mi otvori škola, sve kese za raznošenje, ja sam i kurir, i krojačica, i uvlačim lance, ja se ne stinim, kad treba pare da se zarade, sve može. Tako, kad se pare zarađuju, tu sam. Hvala ti puno. Hvala vama.